Dobro večer, Ivana, kako si? Ćao. Izvini, sad ne mogu da se okrenem ka tebi, moram da gledam tamo. Evo, pokisla sam, znači bukvalno sam sad stigla, napolju je katastrofalno vreme, tako da samo da dođem do daha i možemo da, da pričamo. Sjajno izgledaš, evo te na četvrtom rođendan da postavim dokona, da li se očekivala da će ovaj vreme toliko dugo trajati? Period? Dugo trajati, da. Koji period? Brand, izvini, ja čujem, da li si znala da će ovaj period toliko dugo trajati, koji period? Naravno da jesam i ja im želim da traju još 150 godina, oni su stvarno fantastični, ja njihovu garderobu obožavam i nosim je privatno, tako da pokupit ću sve posle ovoga, sigurno. Da li si privatno? Pa u posljednje vreme on uopšte ne želi da zadruži sa mnom, tako da moram da vidim šta je problem. Šalim se, ne, ja i svi smo stvarno super, tako da, eto, voljela bih da možda i sarađujemo uskoro. Jao, šta si ti sad mene pitala, ali ja sad stvarno ne bi da otkrivam, ali da, ja stvarno obožavam modu i toliko bih volila da imam neku svoju liniju. Razmišljam u tom nekom pravcu već duže vremena, tako da trebalo je nešto da se desi već pre jedno dve godine okvirno, ali možda bude nešto uskoro. Ja bih stvarno volila. A generalno kada kupuješ garderobu, evo u periodu izlazi, bliži nam se nova godina, jel si razumna kad trošiš novac ili kad je vodiš računa ili je to svakad druga žena ne vodiš? Verujem mi da je uopšte nisam zahtevna što se tiče garderobe, jer nekako mnogo toga što nosim i sama sašijem ili pronađem za, ne znam, nešto što mi se dopada, tipa od brendova, pa nađem neki jeftiniji komad sličnog dezena ili oblika, sve jedno. Stvarno imam svoju šnajderku koja meni to završi bukvalno u dan, tako da nemam tih problema. Ne treba mi ništa što ti kažeš skupo, mora da se štedi, šta da ti kažeš. Da li planiraš sebi da opet dođeš nečim posebnim za novu godinu? Dobrim nastupom, da. Ja se iskreno nadam da ćemo za novu godinu raditi, još uvek ne znam gde ćemo biti, čim budem saznala javit ću, ali eto, to je ono što mene sada interesuje. Izvinite, ne znam s koje strane me ljudi pitaju. A kada govorimo o nastupima, ali sad nekako lakše, pričala sam i sa Ksenijom, kaže što više vreme prolazi lakše, Pa iskreno da ti kažem, mi smo 5 godina bile zajedno i naravno da je negde u prirodi čoveka da ti je lakše kad imaš nekog pored sebe, ko što ja sad eto imam vas ovde, pa mi je lakše, dobro sam pokisla, bolje podnosim, šalim se. Ali nekako, pa što da ti kažem, to je normalan sled okolnosti i to je nešto što svaka od nas tri sada živi i nekako je to normalno, mi se podržavamo međusobno i sarađujemo i dalje, tako da to je jedino bitno. A ili imaš ti manju tremu pred nastupom? Pa ja moram da budem iskrena, sad s tobom ja nikad nisam imala tremu ni za jedan nastup, čak nisam imala tremu ni na Euroviziji, nisam imala tremu ni kad sam imala nastup u areni i stvarno, ja volim scenu i to je nešto što je deo mene i obožavam ovaj posao kao takav i prosto mislim da je to jedini razlog čega ja stvarno nikad nemam tremu. Spomenula si Euroviziju, da li će se prijaviti i sad u naredne godine? Pa prijavljam se ja svake godine, pa ću nekad valjda prići. Šalim se, vi svakako, to je bilo jedno nezaboravno iskustvo. Jel nemaš pesmu? Ja bi stvarno, ako se desi, sada ne znam, ali našim naslednicama poželjela da odu na tu Euroviziju, da sve to iskuse i da vide, jer to je stvarno jedan ozbiljan događaj. I eto ja njima, ako se desi, da održavim svu sreću, što se mene tiče, ja još uvek ne znam, ja samo kažem da bi voljela. Tvoj osmeh, stalno se nešto smejuješ, da li si zaljubljena? Pa tamo reka da me vidim, ja se uvek smejem. Ne, ja sam, Bogu hvala, stvarno, ja sam takva, mislim, prirodno sam tako malo luda i uvijek se tako smijem i onda je video šta je sa tobom, kao, šta ti uzimaš, kao šta je sa ovom, ja kažem ništa, ljudi, samo stvarno. Ja sam srećna devojka u prirodi i to je, molim, posao koji radim, prosto, Bogu hvala, stvarno nemam sad neke probleme i drago mi je što uvijek imam taj osmeh na licu. A vidim da i tebi, drago mi je, ti uvijek pitaš, a šta je zaslužno kao za taj osmeh? Znači, slobodna si. Ja nikad ne pričam o svom privatnom životu i to vrlo dobro znaš, tako da nikad nisam slobodno vreme za sebe nemam, radim na novim pesmima, to je na novim pesmama, tako da ja spavam uopšte i to je zapravo ono što meni donosi sreću. Hoćeš ti Sanja možda pisati neku pesmu? Nismo pričali o tome, ali iskreno, naravno da ću i ja zvati za neki tekst ako bude bilo potrebno. Da li si samo obljubala pisati pesmu? Ja sam napisala neke deonice za svoju novu pesmu, iz početka,
I iskreno mogu da ti kažem, u to uopšte nije tako teško, samo treba da, da kreneš i da prosto imaš vremena za to. Tako da ja bih svakako volela, naravno, zašto da ne? Evo, bliži se nova godina, da li imaš neku želju koju planiraš da ispuniš sledeće godine, da li je to neko putovanje, neka skupa nešto? Joj, šta si sve da ispričala, sve bi volela, iskreno da ti kažem, mene toliko fali neko more da bi ja samo otišla na neko putovanje, neki odmor, ma sama, niko mi ne treba, bukvalno, samo da se malo odmorim, jer ja sam to planirala u septembru, međutim, kad smo se razišli u septembru, morala je da se radi na novoj pesmi, tako da, nadam se da će biti uskoro, možda bude nova godina, ko zna. Hvala vam. To je to. Hvala.